Pozdrav drugari. Ole, ja sam bio. Kad već nemam senzor pravi, bar da imam senzor lažni. Kad ovaj putuje iz Švajcarske, ko da je od zlata, bog te mazo. Ali dobro. Braćo moje, aj malo da si igramo, nismo od juče. E, bog te mazo, što je ovo? Ovo Nina, znate kad ti izboksuzira čovječe, pa to je strašno. Da to žena vola. Kao na kocu da sedim, sve nešto sam... Bem ti sranje, što bi rekao muđa. Evo ga. Odmah me počeo nervirati, Ja sam nešto nakrivo, nasađen. Vidi. Nemam tu nešto sam. Da, smej se ti, smej se, da. Ali priča ima tužan kraj. Jako tužan kraj, nisam na tim spiku, ništa bre nisam uradio. Ali imam flašicu. To je bitno, moderno. E, blago meni. Connected. Dobro. Tako, blago meni. Ja moram da uplatim server sutra, mogu i danas. Nena, da uplatiš 1361 dinar za server, pošto ti plaćaš server. Kao otru da pijem. Sinkronizujem se sam sa sobom i kaže synchronizing data with other players. To. O ti kažem. Rocket. A srce mi. Da vidimo šta treba mi da radimo. Ovo je kuruzić. A evo vjerojatno ove kuruze, ovo baliranje i tako te neke. Neka malo nek se učitaj. Kada nisam... Slušaj, to kad sam rekao mislio sam na tvoju karticu, ne na moju, nemoj moju da trošiš. Da će ona... Donatorka iz St. Galena. Dobro, eto, vratimo staru ninđu. Ninđu. Evo je, vidiš, to je ta. 33.000, vidi kakaj, ko bombona. Čovek budi. Kukuruz, ide soja, kukuruz, seme. To je to, vidiš, cool. Da. Stara ninja, džinja. Da vidimo mi, gdje su mi došli, ja uopšte ne mogu da se sad fokusiram, aj nek se malo učita ovo, da znam baš šta radim.
Da vidim da prskam ove kuruze. Gledaj kako sam posijao, kao car, vrat. Hvalite mu usta moje. Sad ćemo kad dođe Nina da se hvalimo. Da, da. Uhoj, vidi ovo. Dušu dalo za prskaranje. E, sad ćemo. Da zatvorimo to sve na tri faze i... Idemo da žnjema. Da ovaj ne može da se uklopi i da oćeš. Yes. Oj, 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 oj. Ajde, teva bužvika. Da, da. Kako su dobri tragovi? Pa ovo treba izmisliti. Da, da. Blago meni. E, dobro. Znači, ovo je sad sve u tri faze. Aj, ja. O, dobro, druga, prva, Dobro, ništa, malo džubara i bit će dobro. Sad ću ja da napišem, gledaj sad ovo. Sad ćemo, pazi se do. 1, 2, 3, dobro. Nina. Ajaj, ništa, ovo je sad komedija, ej. I onda je dolaze... Requestovi, jao. Da, Nikola. Da li stvarno misli da ću da kupim torpeda, vrat? Živimo u 21. veku, bato moj, ne živimo u 80. Blago meni. To ti je ovaj, kad te Nina iznervira, onda samo... Ne. Šta da pustim, bok te mazo, ej. Gold music. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da pustimo.
Andrej, pa znaš da kod mene nema loše muzike uopšte, kod mene ide samo fina. Pa gledali smo singlu Branislava, ali neka jeste, neka nije, tako da ćemo nešto da vidimo šta ćemo, imamo, bit će krave dovoljno, mislim, za krave to, ali... Gdje si Jaco, pozdrav Jaco.
Pratiš, a? Dobro, dobro, brate, samo da znamo. To je... Treba. Se kaže, ti bar pratiš za razliku od Nine. Telefon zvoni. Aj sad. Jao, meni. Jest, to smo noće s Branislavom diskutovali o tome i našao sam taj mod. Jo. Pa bio je stream bez tebe. Ali neka, neka. I nju sutra. U onim danima kad se izgubiš pa te nema, na. Sjećaš se? Sjećaš se ti jako dobro. I nju, super. Šta je ovdje? Moram da izađem iz igre tu da ne vreći. Ko, ne, slušti si to ranije, ali nisam ja takav ko ti, ne ponašam se ja tako, razumeš? Srela. Ovo nešto ne valja, vidi ovo. Ispao sam iz traktora, gle.
Tako moram opet ući i uvijek. Ne odgovara mi ovo, vidiš. Sve si mi zabranila. Nešto pobegla mi kamera, vidiš. Sad je bolje, vidim, je nešto mi neprirodno jeva. Nisu to grablje, to je objekat, zgrada jedna u koju ubaciš zelenu travu i uključiš na kompjuter onaj kao ovaj i on osuši travu, kao sušara za travu. Ali uopšte ne znam da će mi to koristiti, znaš šta to, nemam pojma. Sve si mi zabranila. Pinovao sam Branislave gore, tako da, i da oće ne može da se izvuče. Tvoj komentar možda može da obriše, ali moj komentar ne može nikako da obriše. Tako da, pinovao je Mare, učinio je Mare pravu stvar, što bi rekao Dina Merlin. Učini mi pravu stvar. Pinovao Mare gore. Krivo mi je. Idemo. Pa da, brani se, sad je zvanično, e. Ma da stavim u deskripciju live-ova, e. A drugi je... Meni, lakše meni da promenim deskripciju nego tebi ime. Krivo mi je, krivo mi je krivo, što ti usne drugi dodirivo, što u vatri ljubomore gori, krivo mi je što ti ipak Maestro, zvani ja se ovo, e, jao. Koženo čeka mene, koga mi je gledalo do sada, pokazat će godine. Vladimira, to je malo teže objasnije, moraš pratiš moje streamove. Porazi nagrada, pokazat će godine i vreme, na visini porazi nagrada. Drugi dodirivo, što u vatri ljubomore gorim,
uopšte ne znam o čemu ova žena priča. Šta danas? Šta ja danas nisam radio? Krivo mi je. Podrabuco. Mislim sada da bi neko hteo da te ljubi, ne smem srećo. Nemam ja pojma o čemu pričaš ti, ništa ja nisam vidio, ja nisam ti. Krivo mi je, krivo mi je krivo, što ti u sred drugi dodirivo, što u doći kenu ne imam vremena, hvala. Banderanje ovdje me nervira u pičku materiju. Jedno cifru pronislave. Manje su prisutne cifru. Vladimire, naziv u live, nemam potrebe da ponavljam. Ne dam te, ne dam, a neko te krade, ne dam te, ne dam, borim se bez rade, kao da sam prokle, eto gubim opet, ženu koju
Zvati se Ben. Je nitu slabo, brate. Slabo, brate, slabo. Domobrani da je branite. A ima da je branite, ima da je branite, niko nema da je branite.
Tako je, Dženki, neki nisi pozdravio. Daje moja, gdje god koja sam, samo daje moja. Ali lijepo ljubit u sarabe, mili brate, te današnje vode. Uhvati se telefon, ali trukave stula, a poruke stalo piše, samo nešto mula. Stalo kuka, stalo kuka, ovo ono nema, kad razmisli malo bolje, šta će meni žena. Stalo kuka, ovo ono nema, kad razmisli malo bolje, šta će meni žena. Kasni često, gore, dolje, dolje, gore, ne drži je mjesto. Stalo kuka, ovo ono nema, kad razmisli malo bolje, šta će meni žena. Stalo kuka, ovo ono nema, kad razmisli malo bolje, šta će meni žena. Ćemo da pustimo jednu pesmu za ova dvoje što su se slizali. Ovo da je nađe, čekaj pa lako. Može i studijska, ajde, nije bitno. Sad ćemo. Izabrala Bena Benu, hodaju se po terenu. Izabrala izabrala tuga tugu, vrte se u istom krugu. Jednom se poljubili i to im se dopalo. Našla krpa za krpu, piši propalo. Jednom se poljubili i to im se dopalo. Našla krpa za krpu, piši propalo. Priča svoju muku, izabrala tuka tuku, pa joj priča svoju muku. Oženio gavran vranu, našao je melem ranu. Jednom se poljubili i to im se dopalo, našla krpa.
nemaju šta da jedu. Izabrala beda bedu, pa nemaju šta da jedu. Ljube se na staroj cesti, pa nemaju lepa jesti. Jednom se poljubili i to im se dopalo. Našla krpa za krpu, piše propalo. Jednom se poljubili i to im se dopalo. Našla krpa za krpu, piše propalo. A jeste se našli? Bože ti sačuvaj. Hoćete po jednu pivu? Jače od jače, ej. Drte ruke, oko moje plavo. Oj, ninice od ne. Ne mogu, pa mnogo je, što je mnogo mnogo. Rakija mi šeta, mlaca momak, velika je šteta, što po mozgu rakija mi šeta. Duni vjetre, malo preko jetre, duni vjetre, malo preko jetre. Umrijeću od bola, umrijeću od bola, iskorjelo sve od alkohola.
trošio sam čajeve od nane, ali nisam zaliječio rane. Rakija se približila duši, crna mi se čigerica suši. Rakija se približila duši, crna mi se čigerica suši. Duni vjetre, malo preko jetre, duni vjetre, malo preko jetre. Umrijeću od bola, umrijeću od bola, iskorijelo sve od alkohola. Florijane, Florijan donirao $3, e sad ću sa ta $3 da kupim bota i da ga uvučem na TeamSpeak. Nina, zahvali se Florijanu, evo ja mu se zahvaljujem. Nekako bi mogao bez duvana, i, ili, bez rakije ne mogu ni dana. Rakija me uzela po svoje, ili ću Nini da ih uplatim za grafičku. Evo Nina, može i tako. Rakija me uzela po svoje, sad mi pare konobari broje. Duni vjetre, malo preko jetre, duni vjetre, malo preko jetre. Umrijeću od bola, umrijeću od bola, iskorijelo sve od alkohola. Uf, kad kaže uf. Znaš kako se za Florijane kaže, ti šibneš lovu iz Švajcarske u Srbiju, ali ta lova mora da se vrati u Švajcarsku. Što kaže moj ota, sve što tamo zaradiš, tamo i potrošiš. Tako da, dosta ti je... ja mislim se zove... pa evo je. Nije, neću reklame, alo. To je sljedeće, Ambro. Pusti Miću Gadeni u piću. Jedan i drugi, Stefane, prijatelj moj, ni baš sajt, ni beče. Kamera, sad imamo bolje. Nova budućnost, nova budućnost. Ne znam. Slovo. Volan sam ti majko, više nego ikad. Bojim se. Pa nije, Stefane, to je tačno. Aha. Ali Ruma jeste. I okolna sela. Bojim se da neću ostraviti nikad.
E! Vraćaj pare, ne treba mi ništa. A još jedan krug, valjda će moći, ja mislim. Ne, ajde ovo. Posred bara uđi, pa šta bude. Ninu tri godine čeko, a Nina ode od mene daleko. Ja sam tebe tri godine čeko, a ti ode. Hoće brzo bi gotova, jeeo. Stefane, i koliko imaju, oni imaju dosta u Sočinu. Znam da su išli oni gusjeničari ogromni u Sočinu, to pod pratnjom su išli. Autoputem. Nikada stignu, bok te mazo, koliko su. Kejsovi oni, šta je ono? Još mi srce u grudima boli, što da nema, opet da me voli. Napravit ću ovih dana ono. A ja ne dam ni na da me varaš. Ti si mnogo počeo da šaraš. Bravo. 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 Hello Kenz. You can find all my mods on internet. Čekaj, brate moj. Tako je. Dobro. Da. Kod tebe? Odlično. Treba nešto da skinem. Samo staro. Stara prikolica. Pretovar. Sutra se isto sprema. Danas isto ko juče. Sutra se isto sprema. Dobro je rekao što to živi. Mnogo godina pre. Ko hoće da bre nek živi. Ninja. Ninja se zove. Da, da, stara ninja.
mesto da smo. Ninja, ninja. Te bojne bombe ječe. Evo nas u kazamacu. Nadamo opoje. Pratite nas i na Instagramu. Nina Ninica, svi me dodajte. Svi, prihvatam sve u narednih 20 minuta. Svako ko me doda na Instagram, prihvatit ću ga odmah, da znate. Danas su malo da se ne zapalim na poslu, bok nije. Juh, šta bi? Počela teja peć da gori, utičnica, vrate, sa sve... sa sve... kablom, molim. Malo nisam ali, siguran. Je li trofazna ili monofazna? Monofazna, vrate. Srećom, monofazna. Srećom, ovo se ti ja neki mirisa, znam da sam to ranije jebote. Ma joj, pente, gasi, sigurače, vadi. Nije radije PP aparat, ali boga mi, bilo bi, ono, zajebano. Kako ne, čuti dobro da si ovaj, na vreme osjetio miris, i video. Osjetio miris, znaš. Da. Šta smrdi pizdu matka, i on počne se dimi iz utrice. Kuku, lele, rekao. Alu. Ben, izaš. To je za mene smrt. Kad bi mogao da vam pustim ceo album ove dvaje, ali ne mogu nacionalan je. Mislim, ne nacionalan u tom smislu da vređam nekog nego dobar album. Ali neću, ne, mora se pustiti neka pravila. Postoje neka pravila koje moraju se pustiti. Tako je. Tako je, slažem se. Ko hoće da živi neka mre. Dodajte me svi na Instagramu, imate Instagram moj, dodajte me. Dobro je rekao Soko Sivi. Mnogo godina pre. Strašno pesma. Možda pogledam životinje. Ne. Ja se ne bavim životinje. Znam, nego samo da vidiš je li u zeleno ili nije. Ne, stoći ti kad dođeš. I da nije zeleno, bit će kad dođeš. Evo. Tižem, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro je rekao Soko Sivi, mnogo godina pre. Ko hoće da mre, nek živi. Ko hoće da živi, nek mre. Dobro je rekao Soko. Halo Nina, gdje si? Skloni taj mikrofon, ne deri se, nerviraš me. Pa gdje si ti? Ne čujem te kad ti tako blizu mikrofon. Stvarno, ozbiljno? Da. A sad ja me čuješ? Jebi se, ne čujem te. Jel treba da galamim? Ozbiljno? E sad pričaj, smanjila sam te. No, dobro. Ajde ovako. Florian. Ja ću platim poštarinu, Florian. Može. Ja, putarski, oni putarski, može.
ajde reci mi. Imam dvoje smaraka, daj promeni mi. Pošto danas ide, ajde reci mi. Imam dvoje smaraka, daj promeni mi. Marko. Molim. Prestani s tim. Sa čim? Na sve strane, udarila kriza, a džepovi nini ni prepuni deviza. Je li tako? Na sve strane, udarila kriza, a džepovi njegovi prepuni deviza. Pošto danas ide, hajde reci mi, imam 10 maraka, daj promeni mi. Pošto danas ide, hajde reci mi. Plaćam Florijane, veruj mi. Šalje je samo. Halo Nina, čuješ li ti mene? Čujem. Evo, čuješ dobro? Ne, zato ću ti mikrofon previše blizu. Dobro. U školu je sa mnom išao. Nije meni poznao kad sam prišao. U školu je sa mnom išao. Nije meni poznao kad sam prišao. Pošto danas ide, hajde reci mi. Imam pet maraka, daj promeni mi. Pošto danas ide, ne govori mi. Nema više filera, daj pozajmi mi. Ne znam kako se zove ovo, kako se zove, ne, Arctic Blue, je li tako? Arctic Blue. Razumijem se, prevedimo, prevedimo na, na... Ne sem strani na jezik. Na švajcarski. Ne sem strani jezik. Ništa, sve sam izgubio ja. Ostalo samo krajiško srce i duša pesnika. Ostalo samo krajiško srce i duša pesnika. Gde ćemo ja i ti? Gde ćemo mi li brate? Ajo, gde je to? Gde će ostali grešnici? Kome će da se vrate? Dećemo mili brate, teli će ostali grešnici, kome će da se vrate. Jebem ti ovo. Ni zašto te Bog nije dao, Mare. I nije. Pa nije. Čuje ovo galo ti. Htio sam da te zaboravim. Halo, vi Nemci. Sam vam rekao jedno taj germanski da mi netu ne spamuje. Rekao si da mi objasni, no tako ne objasni. Ne objasni, nego mu samo reci boje Arctic Blue, valjda, ne znam, valjda mu napiši.
Napisala sam mu napisujem. Na nemačkom i to je to što ti nije jasno. Kako, kako si sad na nemačkom mu napisala kad si rekla da ne govoriš nemački? A što sad? Na švajcarskom. Na švajcarskom. Oj, nemoj mi to, hoću piški, neću piški, znaš, rekao si, evo objasnila. Ne objašnjava je ništa. Sliku mu pošalju. Sliku da mu pošalju. Tako je. Odakle meni slika? iStyle, iPhone, tamo iPhone CH. Ma da, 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 ceo nađi... moj se vrti oko tvog iPhone-a i tebe, ajde, čao. Naravno da se vrti. Pa, da. Adimire. E? Začepi još, nema slušaš ove grozote koje ja trpim, vrata. Ne znam ko trpi. Jebem li ti, mater. Hvala. Toliko... Šta ti se dešava sa streamom? Mare. Treba. To što kažu
naši stari nije palo s neba. Starom luku, mlado jam je treba. Mene mala, ozbiljno je, nije šala, pomisli ti, moglo bi nam loše biti, šta će tvoji pomisliti. Što kažu naši stari, nije pao s neba. Marko! Sad je bolje. Pa zašto je normalno? To ti je kletva, nije kletva, to je... Samo lagano, pa pazi druže, doći će januar. Samo lagano. Ja u januaru sam bubreg mogu da prodam. U januaru će biti Nina, Ninice. Koju ćeš pesmu, Nina? Hoćeš sve pesme, Nina. Šta je broda sada? Daj radi, zaplavim, da i bota, sve. Sve može. Sve. Tebi je 18 ljeta, meni 30 ljeta. Moramo dobijemo pesmu. Zovemo vlasnika da pitamo. Koju? Hvala Florijane, koliko smo hiljada kilometara izvozili sa kamionima. Alo, što hoćeš ti od mene? Čuješ ti? Ne možda se bereš, brate, uši mi probi. E, i to kad se spomenuo, od kad Adi hoće da vozi, vi neće. Molim? Nekaj, glasno mogu. Aha. Čujem se ovaj... Pa... Da se zadavio je. Okani se mene mala, ozbiljno je, nije šala, moglo bi nam loše biti, šta će tvoji pomisliti, moglo bi nam loše biti, šta će tvoji pomisliti. To kažu naši stari, nije pao s neba. Starom luku, mlado jagnje treba. To kažu naši stari, nije pao s neba. Starom luku, mlado jagnje treba.
ništa, brate, odlično vremena, nego šta su, nisam rekao ništa. Zapratite me, narode, na Instagramu. Svi. Kani se mene vraže, šta će sutra svijet da kaže, da sam tebe prevario, a ja bih te poženio. Lajkujte sve moje objave. Da sam tebe prevario. Onaj ko najviše bude lajkovo može dobiti moderatora. Nisi normalno lajkevi. Pratit ću koje koliko lajkovo, lajkujte svi sve moje objave. Imate gore okačeno u deskripciji ovaj... Lajkujte sve objave, znači Nina Ninica, sve objave lajkujte, ko najviše lajkova da, dobije moda. Ekipu za to, ali možemo ustiti ja i ti i Nina. Ovaj... Pa, Adi tu. E pa dobro, i Adi, kada mi Nina. Šta mi se radi? Euro track. To. Dobroveče. Dobroveče. Kako to ide? Nikako. Zašto? Sam u manjini, druži. Mm. Koje manjini, prijatelj? Ko te dirao? Samo ko me dirao? Odlašak, ne da mi da pari. Nina! Ja ovo seljaka, srećan se ja. Adi, kako si, Adi? Od ovoga časa ostajem da stojim. Kažu li ti da sam pijan? Ne vjerujem, molim te, to ja padam. Šta će tebi komp, ti piću? Zato što sam in, sada ću da pojedem jedan KitKat Chunky Belly. E može, Belly je dobar, da. Ajde, Mare, kako ti napreduješ na onom tom, u tvojem djetu? Pa, šta, trenutno stagnacija.
A. Ali dobro. Znači moguće vapi to sve redom. Da. Mek, to može mek. Pa, ne preporučuje se. Mrzlo se majku mu jebe, ne mogu da ga slomim. Gde ti je bio, brate? Gde si ga držio? Kesi. U kesi, a kesa je bila u kamionu, a kamion nema grejanje. Ima. Samo je. Slušaj me sad ovako. O, ovo prskanje. Jedan od oči sad preuzme ovo prskanje. Dobro. Aj, u stvari možda i dvojice. Da se to na brzinu poprska. Da se moto vreme idemo na žetvu. Kaži... Ti jadi idete na žetvu, ja idem da baliram ono. Ma dobro, ali daj da se isprska prvo ovo. Ne. Ajde, sad ću. Znači još jedna prskalica nek se renta. Dobro. I krenite da prskate one gore kuruze, a Adi će posle preuzme ove druge, ja ću basam đubre i da to ispamprčimo na brzinu. Lezigo go sam je. Ej, jebi ga. Trpaj. Ja nemam 6-7 nekog, nemo. Zajedno sam prikolicu. Šta si? Nevrovatno. Šta si radio? Zajedno sam prskalicu, prikolicu. Kako? Total Mix ovaj. Ček se će zaći. Stavio sam dve bale umjesto jedne. Daj još šta gdje sam, čekaj, zaći. Ima slame više. Samo je sad, forage, pičko, man. Kako? Forage. Ubaci balu trave. Evo. Tu balu trave kad budeš ubacio, ček sam minut. Dobroveče, Andriću. Baci balu trave, ili bravo si laže, sve jedno. Nešto ta dva. Gde si, Nina, što se ne javljaš kad sam došao? E, zvonio mi telefon, oprosti. Ne laže. Da, da. Što ti mene izbjegavaš? Izbjegavate. Što se derete vas dvojice? Izbjegavate. Zašto ti mene izbjegavaš, hoću da znam. Zato što si Marko 2. Izbjegavate. Jel moguće da si tolika Marko seljaka? Marko 2.0. Moguće. Moguće. Marko 2.0. Renta ću traktor i radi, onaj treba. Dobro. Seljanka. Hvala. Samo me nerviraš. Tako je, isti si Marko. Sad vidim zašto on čovjek kuka na tebe. Gdje čovjek, koji čovjek? Ja, druži. Pa ti ne znaš moje muke, brate. A ne znaš, pa, e, jedan i drugi će da me obožavate u januru, jer ćete morat. Jer ćete morat. A ja, on, misliš, ja ću te obožavati, a on će morat zbog mene, jel? Pa mora te podrži. A, dobro. da, ja, evo, pa ne, pravo je, vidi, to je istina. Tako da, polako. Jel tako, Adi? Tako je, sve tako. Čuj, ej ti, hoću da ti prevrnem prikolicu na drugu stranu sada. Kakve su to pretnje? Ne, staj u njenu. Možeš, nije moja, možeš. Ne, on uvek kaže tako je, kogod o šta kaže. Pa da. Ne, staj u njenu odbranu, to ne smiješ da radiš, to su... Ja sam ja tebi rekao kad si rekao tako je, ja sam rekao tako. Pa, ja svima kažem moju odbranu tako. Smiješ da staneš, to je u redu. Izvini, molim te, Marko. Uf. Nemoj me nervirati. Nemoj me priči, nemoj pevati. Zašto? Bljuti. Zašto? I tako te ne razumem, znači kao da si horor. Pitate čovjek zašto? O, hvala prevodiocu. Nema ona pojma šta ja pričam. Da, niti želim. Ja sam moju malu pindilindi. Evo, ja sam ovdje završio, mogu da dođem da radim poljoprivred. Eto, fataj prskavec. Dođi Nina pa vidi, ničega se ne stidi. Poteraj tu tvoju 95-icu od krava, poteraj na far. Ja sam leasingov ovdje. Neka si ti nemaš tim veze. Ti si po prirodi lud? Da. E što volim, neka si mu rekao. Neka si mi rekao.
Tako je. Jednom da si iskren, Andriću. Ova sranja moramo da razbacamo po farmi, da znate, ovo ništa, ništa ne liči. Večera ćete da se sredi. Dođi Nina, pa vidi. Što ti ovako baguje stream? A ne znam, što baguje, pičku mater, ne nerviraj me. To je do YouTube-a. To baguje. Kakaj? To mi pizda mater. 260 franaka, opet. To je do YouTube-a. Ako ne da, nek te ni nagleda. Dođi Nina pa vidi, ničega se ne stidi. Ona se ne stidi, ona luda. Neka mi ti kaže se. Zapratio sam te Mare na Instagramu. Jesi li? Ja sam. Dobrate. Posao sam tamo za modove da vidim. I da lajkuješ sve objave. Hoću. Da vi znate ko je mene danas zapratio na Instagramu. Koliko ljudi imaš? Ne, ne, Andriću, znaš ko je mene danas zapratio na Instagramu, ali danas, danas. Ne znam. Ja sam pod šokom. Pod šokom? Pa da. Pa pod šokom nego pod vozom. Ne, ne, o, ne, ne, ovo je, ne, ne, lakše bi voz pao. Možemo da znamo ko je. A zna tu jedna osoba. Ne znam ništa ja, Adi. Ne, ne, Adi ne. Obarabio se. Dođe Nina pa vidi, ničega se ne stidi. Kako ti se čini ova stara? Andrić. Stara, dobro je kući. A, dobro. Ta je 33 tone. Pa nije loša ona. Nije, za ovo što nama treba za džubre ekstra. I normalno za žetku. Evo ti mora čak. Nakon će biti cool. Gdje? Tamo vidiš, gledaš. Šta je ovo, druže? Pa šta, što ovo? Što je to traktor koji hrani krave, a ne da ti seš sa njim i da se klupiraš. Koje nokijske? Na šta nokijske? Nokijske... Dođi Nina pa vidi, ničega se ne stidi. I dajte neki tag, šta je ovo bre? Kakav tag, druže? Vidi ovo, opet mi valio blatobran. Alo druže, neću blatobran, čisti me. Taj mora da ima blatobran. Ne može da ima. Pare, da idemo na 3, na 9 i na 8, je tako? Ideš na, ne znam da ideš, na 3 prvo. Za to vreme će Andrić da počne 8 i 9. I... Pa gdje je 8 i 9, koje pičke matere, kako si uradio, ovo ne vidi se brojevi. Gore 8 gore ove dve. Gore BGA, desno, i... levo od BGA. Imate ovo ispod farme ovu, dvojku. Dobro, a šesticu? Šest ću ja sada bacit džubre u drugu fazu i bacit ću su cukret u drugu fazu. Dobro, pa krompir. Ne, no, koji si ti fazi? Nina. Nisam tu. Koje si fazi, pitam? Nisam tu. Gde si? Gledam da li me prati dotično. Jer ja to čujem neku nervozu u tvom glasu. Ne, ne. Nemoj, nemoj to da mi se tu... Nemoj. Da mi se izdrndavaš tu, nemoj, to neće da trpim. Strašno. izvini Marko, molim te da si tih zvukova u pozadini. Gleda čovjek story tvoj šta se stavio. Aha. Da, e, vidi, pošto si to rekao za story. Danas stiže meni da me neko hoće da me zaprati i pogledam, aj pogodi Andriću ko je. Gospodin Marko? Da. Nije tačno. A... Zamisli ti da kakav je to kraj. A dobro, sa drugog profila te zaprati poslovnog. Ne. Tajno. On je mene imao svuda. On je mene danas zapratio. To je tebi zabagao Instagram, nema to je... E, jeste, ima do toga, bago Instagram. Bago je pa ja kažem. Ha, bago je. Pošalja mi poruku, tek mi sutra stigne. Da Marko kaže da je nebo ljubičasto, Andrić bi rekao, vidi stvarno. On nije ljubičasto, nego ljubičanstveno. Eh.
to je razlika. Kenja mi se od nas dvojice. Maš na veteš olju onda. Nemoj se dereš, bre. Tu došla se dereš onda. Alo, ne deri se. Oj, djevojko, malena, malena, malena. Neozbiljna si, majke. Pravo je ovaj čovjek što kuha na tebe. Koji čovjek, bre? Ne znam. Ovdje vidim ja, čovjek je Adi. Gdje ti vidiš Adi? Tu. Ma jo. Ne čuje se. Ne čuje se. Adi je iz Tajkunca. Da. Malog mokrog luga. MML. Da. Kamoru kopi. To je tako. Šta smo rekli? Rekli smo ovako. Nismo ništa rekli. Darno. Pevajmo do jutra. Jao. Ko je stavio front loader? Ko je stavio front loader? Ja. Zašto, druže? Kako zato što krave životinje, šta ne, kakav front loader? Životinje. Kako nego stavit će na crkvu krave. Nema životinje. Onda prodaj krave. Ja da čistim crkotine neću. Nema životinje. Napijmo se večera. Tako je samo što. Alo, Nina! Morat idemo ono štilovu radnju, sada da kupimo ono za uši, kad se sjeća. S testerom, motorom, možeš se staviti. Umbit ću ono. Zašli ti to? Pa zašto se deraš, tuž? Nema. Postaći na Florian, da je tap. On radi kao šumar. On radi kao... ne radi kao šumar. Kome zvao? Šta smiješ? On ti radi kao putar, on ti pravi puteve po fajterskoj. A, on pa pravi puteve, ni na vozi, razumiješ? Ako radi sa pikamerom, onda on to ima. Valjak, to. Da. Vozi valjak? Da, da. On je onda neki smorić. Ha, nije. A, ne, bre, ko to? A, ne, čuo. To ide puno lako, to nije čemu ne slučiti. On ti je, on ti, njemu dovlače granulaciju, razumiješ? Smorić. Taj valjak ne možda vozi neko ko nije smorić. Da. 5 na sat. Do sad. Molim te, jebote valjak. Ne nazvala si me. Nisam to. Da li tako? Serendo da je tu na TeamSpeak. Ti? Ko? Bola me tu. Ko? Ko? Što ne bi? Ne kažem tebi, Marko. Jebote, znači, ti ćeš jednim oba dvojica se uključiti, ja neću zvuk, manji zvuk. Meni govori ako joj stižu poruke. Bože, znači. Manji ti zvuk, to se tebi čuje. Ne, ne, to je kod tebe bilo. Ti imaš taj Samsung. Nemajmo do jutra. A ti jasno nemaš, ti da ti imaš iPhone. Ne, nisam ja što Marko Mari. Kuo vi? Ne. On ima Vertu, znaš Marko, znaš koji ti to neko? Ne čujem. Znam ja zašto se smijem, ej, to je... Znaš ti, Marko, koji je Vertu telefon? Ne znam. E, pa ukucaj na Google Vertu da vidiš koji ni na telefon ima. Vertu? Da, Vertu, i da vidiš cijenu koliko košta taj telefon. Sad ona googla, da. Sad kad ga ona ima?
pa. Tako je, Andriću. I to od zlata. Dok ja koristim 3310 i punim ga na akumulator od Fergusona. I još mora da ga vratiš kad istovaraš, posle istovara. Da. Pozdrav Broken Wheel, pozdrav. Možda nokijske moraju uske da. Tačno sam mogao da uzem onu prskalicu što nosi i da uradim ovo mnogo brže. Nema druže, brže ništa. Manje je, ali bi išla bolje. Mali, ali tehničar. E, Mare, da mi središ ono što mi izlazi stalno da sam blokirala moda. E, oće je voda. Nervira me to. Čekaj da se setim ja to. Gde je to? Čekaj da vidim. To ti je na OBS-u, imaš gore ono... Ne, to je unutar YouTube-a, to je unutar YouTube-a. Ne. Mora da se sklonimo taj moderator koji je... Nije, preko OBS-a ako streamaš. Je na OBS-u. Kako? Lepo, imaš ono gore gdje ti piše naslov i s desne strane piše da možeš da podešavanja ona. Dobro. I onda ideš, čekaj da uđem, čekaj da vidim, sačekaj. Ne znam ni ko je. To ništa, to ništa, Andrić. Jesi našao? Dobro. Jel si našao? Aj probaj sad. Čekaj. Još uvek. Tek sam save, aj probaj sad. Udri ponovo refresh. Čekaj. Sad je okej, okay. Hvala. Pokvarila si YouTube. Nema to, to je stavka koja generalno nema veze sa OBS-om. To ti dodaješ moderator preko YouTube-a, mislim, bar ja. Ne, možeš preko OBS-a isto to sve ti pokaže preko OBS-a ko ti je moderator, ko ti je banovan i sve. Tako što banove, sve može preko OBS-a da skidaš. Pa dobro, pretpostavljam zašto čim je vezan za kanal, logično. Pa normalno. Nemoj me sekirati, nemoj me sekirati. E, sve mora da te uči. Nemoj me nervirati. Sve, ni zašto te Bog nije dao i gdje je nemoj taj bot? Nemoj me nervirati. Otišao do večera. Aha, bot je debelo plaćen. Hoću bota. Ko je platio bota? Što stjederaš na nas? Ja se ne derem. Stvarno nije normalno. Nismo mi onaj debeli kuvar, ona kuvarica. Ne, ti si ludi Dragan iz doma. Ja ne znam. Nije navikla tamo se dere Rocky. Rocky. Broken Wheel, na koji kanal misliš? Na koji kanal misliš tačno? Svako jutro, svako, kraj tebe me bude. Samo ti za stvari, kad sam ti ostari, nek prepoteče ženice do večer. Samo ti za stvari, kad sam ti ostari, nek prepoteče ženice do večer. To Dušan, jel o Dušanom priča?
ja ne znam da si družio nikakvoj mreži. Radija oblakom se vija, kiša, vini, kiša. Nemam ja pojma, brate, u... To što ti menio ime kanala, jel? Nemam ti ja pojma, vidi, ostalo malo suncokreta, je. Neka, neka. Da, to je meni ostalo. Roke, rekao sam već, živiću, to ne mogu da uradim pre januara, ja. Ali ti ako hoćeš možda kontaktiraš Jadranko, ne svako mene zvati, tako da... odvoljiti što mene tiče, kontaktiraj slobodno, tako da ne možeš da izgubiš. Ako hoćete, pusti nek te puti album. Sada mi kažem. Treba ništa. Rekao sam ja već živić, ali... Kada čovjek hoće da razvija dalje. Bacamo vapno. Da je moguće ovo? Oj kazane, ja te volim jako, ja bez tebe. E, neću se vratit, neću da bacam bez ovo. Oj kazane, ja te volim jako, ja bez tebe, tebe ne mogu nikako. Šta ga bi? Kako smo rekli? Kao sam bio stari, nek prepoteče, ženim se do veče. Kao si za stari, kao sam bio stari, nek prepoteče, ženim se do veče. Nema problem, Broken Wheel, sa srećom ti bilo da preuzmeš, da nastaviš lepo da vodiš taj kanal. Jesi Uglješa, pozdrav Uglješa. Mala moja izrova na cesto, morat ću te nasipati često. Morat ću te nasipati često. Nemoj mala kazivati rodu, da si skoro pala za slobodu. Da si skoro pala za slobodu. Branislave, to je u planu, da završimo ovo što imamo i da krenemo da žnjemo. Halo Nina. Da. Gde si? Tu sam. Jesi tu? Da, da. Dobro. Pitam ti... samo. I kad odalje slušati... Pitam ti... samo. Odo. Po Red Bull, ajde, čao. Opa. Druže moj, ja Red Bull nisam popio nikad u životu, vrat. Pa i da hoćeš. To je samo za bogataše. Tako je. Daj ti krilo. Tako je. Nima stotinu godina. Zašto ne mogu? Zbog pritiska. Pa moraš imaš pritiska kad te maltretira. Pa naravno. Srećo, pa je otišlo. Aj, sluši meni na ramenu. Dođi mala me
Evo, subotu nisam tu. Uveče, mislim ni ja. Možda kasnije, tek tamo kod 11.20. Srećom ja pa je sutrujim. Otišla, čujem sve, izvini. I ja... Otišla je, otišla. Ja sam zaboravio da svešticom imam posla. Tako je. Važno je da je? Pije Red Bullove, a to je pa dobro. A ti mare, siromašni čovječe... Našika se Red Bulla i pravi haos po Sengalenu. Da, našikaš, a? Pa ja ovdje radim najgore poslove. Šta ti radiš, Andrić? Prskam, šta radi? Sam ja. Krokodili, voda tečkara i... Jel ima to kod tebe krokodila? Nema. Pa nema kad ja prskam. To, da, da. Or, najgori mogući posao. Osjećam se ko da vozim valjak. Pitaj Stipić kakav je osjećaj, on zna. Smorić. Cvetni čovjek. Ko vozi valjak i grejder, taj baš nikako treba. To mora budi imaš debele živce. Tipić. A zato nosi sendviče sa praškom šunkom na poslu. Da. A Nina ne nosi ni to. Nije ni to sofru ni donesi. Ma jo, njoj je to ispod časti. Šunka. Da. Ona jede buđom. I onaj sir, što mi ješ pojeti. Jaj, Nina. Da. Nina bre. Da. Jer jedan buđolo, a? Naravno. Sve što vas dvojica kaže. I onaj sir što ga miš pojede. Tako je, onaj Markov miš. Nema ga, izgleda je krepo. Smrlo. Nije valjda. Izgleda. Što sam jela, sir jela sam. Lupio miš, ubio ga. Eto, vidiš kakav je to čovjek, vidiš? Poslao sam još snima kako grebe miš, vrati. Ma, beži bre, nisi normalan, ono je fuj. Pa to mu je posao. Da grebe ili da snima? Da grebe, a ovom da snima. On je influencer. A, da, sorry. Pa pacovi tu ima. 2 kile komad kao zec. Svinje 2-3 ima. Mene moje počastila Nina, počastila Nina. Vrućom kokom, vrućom kokom, slomljenije krila, slomljenije krila. Pa me njeno, pa me njeno, obržilo meso, obržilo meso. Tri sam dana, nogama otreso, nogama otreso. Da ti sreća mila, da me ne bi ono ospržila, ponovo ospržila. Više neću, da ti sreća mala, da ti sreća mala. Što sam isko, ti si meni dala, ti si meni dala. Ti si Uglješa je... Opasna si mala, opasna si mala, da mi nisi nešto ugatala, nešto ugatala. Nemoj mila, ti si moga roda, ti si moga roda, da te majka, da te majka, gatarama voda, gatarama voda. Thank you.
Nenale, radiš? Da. To je smoža. Očin. Kako je podos, koliko imate dnevno? Imate jedno 10.000. Ne, spustila sam na 4.5, ali imamo više teže slučaje. A da. Sad je baš onako kontro nego što je bilo. Pače ću Mareta poslušati i dati otkaz i čao. Bravo, to bi ti bilo. Promeniš profesiju. Ko, pa ne, ona je... To mi je u krvi, brate. Nemo to da ništa. Ono je tada menja profesiju. Nikad. Šta znači to? A ludo pa živi. Zašto? Sad je sad tu, ko sad to hoće? Nina bre, pusti je bre. Pa pusti je. Nina izmišlja tu mislim, nešto. Mislim Marko tu. Cvokoće ko... Stvarno nema smisla Marko. Ko vrata, vate, od škole. Bože, sačuvaj. Ja to kažem. A za Miša ne kažeš ništa Andriću, jel? Jer znaš da je on. Ne čujem. Važi, znači sutra je. Nešto nije prepoznala da je to moj Miš. Pa nije, znači je. Nije to bio Matalo, tvoj Miš. Pa jeste, jeste, to je bio njeg Miš. Njegov, njeg. Da, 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 da. To je bio njeg Miš, u redu je. Neka bude tako. Onda je okej. Ne pitaj me ništa, prijateljno, šta ti kaj? Pukao si, Marko. I jao, vidi, čuj ovo, je zag... Kad će moja pesma? U januar. Znala sam. Tamo, blizu Božića, tu negde, ta ćemo krenuti. Dobro. Ako se na Ricardo pojavi nešto da mi iznenadi, možda bude i ranije. Eto, ne mogu ja da gledam bez veze. Nema muzike, nema gledanja. Rekao sam ti ja, ti si rešila da se udaš i to ti... Da, da, da. To ti je bilo. Ono, znači, presekao si me kraj. Andriću. Ej! Sad ćemo s vama, neki imaju preko 500 kilo. Neki imaju? Dobro. S obzirom kako je majko rekao, nećemo ništa pocrkati, sve i to je to. Ne razumijem si ja u kraju, ja sam znam da naranim. Moramo to... da prosimo od Nine donaciju neko da kupim 1.67. Poslala je neku donaciju, uplatila je. Al to je za ovaj... Da je vratim, rekla ja ću uplatim, ali da mi vratiš, dobro. Joj, sram može, ti pošten. Bila guzice, ali sram ti bila guzice. Si ti, bre. Kaj, poziv, ali kaj, moram da mi vratim, ne mogu ja to kaj tebi ti. Sram da te bude, Marko. Niko i ništa. Dobro, pošteno vratio, pa ti. Pa ne, nego šta, pa kaj. Ne. Naplatit ću ja to na drugoj strani. Da ispadneš sad ti, ja razumiješ tuđe pare da ne. Ne, ja poštaču, nikad nisam ja to nikad da, radio. Da, to pošteno. Kaže, može, ali kaže, dobro, dobro. Sram te bilo, Mare. Ako ti je pomogla kad je teško, to je fino. To je, ali sa kamatom se vraća. Pa šta, šta da ti radim sa prijatelju? Znaš da je kamatarka, što si to radi? Ništa. Daću. Znaš kako kažem, mitar miri, druže. Djavolom kule gradim. Kockam se svašta radim. Ako vidi, je. Samo sam htjela da piše moje ime ispod tebe, da te malo nerviram, ništa više. Samo što je dala što, aj što, ovaj, hoće da me nervira nego još traži nazad, dobro. A, sereš, Marko, rekao sam, mnogo. to, za taj broj vidi. Dodaj i onaj od Floa broj, to će biti za 3090 kao učešće. Vidi. Dosta, dobro. Nastavi tako, sačekat ćeš januar 2025.
Pa će Đoko moj da te selim onda. Da, da, da. On neće imati Mercedesa onda. Nove stvari dolaze, momci montiraju sada gdje treba, tako da... Koji čekam momci? Ja... Čekaj, koji momci? Koga ti pop, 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 pop. Pričaj, ajde, progovaraj. Šta je bilo, šta je bilo? Pa oni iz prodavnice, debilu jedan. O, kaki momci, kaki momci? Kaki momci, nemoj ti meni iz prodavnice. Veli meni, aaa... dobro, dobro. Pa čekaj, jer ti stvarno mislio Andriću da ću ja da kupim te stvari i sama da ih vučem i montiram, da čekam tebe i jednu Marta. Andriću, pa mi smo ti... Znaš kako se to vidi, kaže, Andriću? Vi mi trebate samo za klavir. Čekaj, da li je moguće da ti govoriš momci iz prodavnice? Da. Andrić? Pa ti i ja smo potrošna roba, druže. Neki nabildovani, jel nije? Da, da. Uff. A ja i Marko da si jebimo s klavirom ovako mršav, jel to? Da, ovako mršav. Ja ti malo izlačim prosek, Andrić, ali... nije strašno, je. Prijatelj, kako sam bio, dobar sam, je. Dok Adi svira. Ti i ja, taman dva normalna, kad se sabere i odazim. Ne, pa to. Ti, nemoj ništa da ideš 3-4 dana prema što odemo kod Nine. Ko? Da pojedemo sve što ima po kuhu. Mjesec dana, vas. I stiropor ću da jedem tamo. Dobro, prijatno vam i fasado. Ja ću da ponesem samo rolne toalet papire i ništa više. To će ti naplatiti, ali mora da koristiš silent mod, da znaš? Aha, znam, to je od onog srednjeg pasulja, tetovca, dvobrdac. A ne, ti ne znaš za to. U Švajcarskoj? Imaš silent mod za veće što ovdje, kad pustiš da se ne čuje, razumeš? Inače te stanari prijave i platiš kaznu. Koji stanari? Pa ovo frizerski salon. Ili one što si sakrila migrante u podzemnu garažu. Pa ne uterivaš kola. Da li je moguće da si one ludake iz Sirije nagurala u garažu? Dobre. Zašto da ne? Sad čuče me se, ti baviš, majko. Rekao sam ti, top. Top ćemo da ukrademo i da dostavimo na adresu. A, ali molim te na staru, ne, ali to na staru adresu. Neću, zašto? No, pa tako, više dobijam kirije posto. Pa neću, to nije fair. To je fair. Vi ste se mučili, ja dobijam cash. Svima lepo. Pa može, ovako onako ona kuća stara, ko neki muzej. Ne, to će ti izdaje. Tako je. Adi, ti nisi video sliku, nisi? Ne. Moram ti poslati. Mene Marko je poslao, ja mislim uopšte na Sopot. Druže. Ajde. Kakvu sliku, bre? Cele noći ljubili se ja i mala raj. A ovo će vam postati, dobro. Dobro, obrao sam, dobro. Samo, znaš šta je problem, Adi, nećeš moći da vidiš kuću izbliza, morat ćeš iz daleka, da gledaš i da zoomiraš blura na kuglicu. Da, blurovana je. Ako uzmeš satelitski snimak, blurano sve okolo, da znaš. Pokvarne ploče, Marko, prešao si 2 sata. Sad ću kad završim ovo, pa onda, ne možeš tako brzo, polako. Daleko si, nerviraš. Ali se razmišljaš ti da nam ti nerviraš njega, ne? Ma nerviraš, naravno da ne, zato što ja njega trpim, on mene ne. Ma da, ti si... Kaka je to sad priča, ja? To je živa istina. Auuu, čuje ove laži, već. Čujem ti, evo, ne verujem sa ove svoje uše. Baš, a je... Slušam i ne verujem sa ove svoje uše. A, unero. Evo te repa, nije ni jedna faza, ne mogu da gledati. Sam mogu što je toliko podbacila. Gdje repa? Što je ona sađena bez kreća. Mi je bačeno, mislim da je ona sađena bez lajba. Bacit ćemo fazu, šta, dežurim. Utuđini tugujem duša, srce jeca, zarođenu zemlju.
Hrombri će morati dva puta. Problem je što Repa nema mnogo faze, znaš. Pa imat će jednu sad ovaj put, šta nam radi? Pa dve, ja mislim. Možda i izvore mu pa da, ponovno. Ispod svoga neba, ispod svoga neba. Evo, Adi se slaže. Adi? Može, može. Kaži to. Čekaj, moram prvo skrenim da završim. A. U tučini tugu je pusta neke para, osto željan majke, vraći se stara. Moram ga ću ikad završiti ovom prskom. Ovo je najgore mogući prskom. Ajde, ajde, ne, ne. Mora se modu ovo prskom. Ti još malo završavaš to. Imaš onda ovu pored. Stvarno? Da, da, nešto. Da, mi nisi rekao da ne bi znao. Drugi po, dobro je, nije strašno. Gde mi je rek, smetam jednu drvu. Ne diraj drvo. Zabranjeno ti je da diraš drveće, te... A što je... E, jesi bacao džubre na... na travu? Ne, zato što nije balirano. Viš da ima po jednu fazu. Šta je to? Sam i znao da ima jednu fazu. Trava mora da se prska. Pa lajem, pa... Ne, lajem, pa opet džubre, pa onda prska. Pa da. Ali... A šta ćeš, hoćeš da... Onda, šta ćeš s onim balama tu kod tebe? Da se ona češ? Koje, na... Što zelena, što ne, ne žute? Ništa, isto, siliram ih sve, čao. Pozdrav Antonio, ideš u... u... u foliju. U foliju, to to. I one dole ću da skupim na kraj njive posle. Ono ću da izbaliram u haj, da vozim Madi u gore. Moram da se vratim. To ću ja posle dok ti Adi budete žetvovali. Pa već krećemo žetvo, a? Još malo, da, sad ću. Što, Adi, rano ti? Nešto mi brzo. Pa dobro, prva sezona je i... tako. I tako. Stala su mi kola, nestalo benzina. Stala su mi kola, nestalo benzina. Kako da ti dođe moja anđelina. Stala su mi kola, nestalo benzina. Kako da ti dođe moja anđelina. I niko, ti nisi Nina, e. A drugo im Vitus, nisi ga zapratio na Instagramu. Nisi me zapratio na Instagramu i lajkovo mi sve. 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 Svaku stiku. Kako očekuješ da sad tu ja uradim nešto? Nina! Da? Ma me nervirat. Zašto sad? Pa ne znam, kažem. Pa ništa uradila nisam sad. Uradila si? Šta? Bre. Šta, bre? On to radi preventive ti sad da govori? Da. Da, onako. Ljubio bi tvoje usne male, tvoje usne male.
šećerom i medom. Sve u BG-a. Da. Što je cura oko Banja Luke? Što je cura oko Banja Luke? Završaj se uvijek. Svaka meni prošla je kroz ruke. Svaka meni prošla je kroz ruke. Nisam miro ljubio sam redom. Granile me šećerom i medom. Nisam miro ljubio sam redom. Granile me šećerom i medom. Dobro si, Andriću, dobar. Što? Brzo ti to radiš. Rad zebao, vidite. Kak? Stanj. Mala njiva to. Ti tu pored, posle ima ovo, kad Dadi uradi, ima ova kod farme. Ja ću do tome da stignem ove suncokrete i gazim na žetvu do jedan noć. Do kad je izdrži? To, ja neću ti jedan, da čekam se. Zašto? Do 12. Zašto, druž? Pa ne ide, nešto. Ne ide. Vrlo, ja sam online. Imaš domaći, ko Nina. Daj, gde si domaći? Naravno. Moram. Šta im daješ? Šta da vežbaju? Šopena, moca. Sam spreme. Ma, Andre Rio, druž. Ne mogu oni Andre Rio, oni sviraju tek 3 meseca. A nema veze, tako, oni je prevazić, oni je... Dobar je, dobar je. Jedini za koga nisam želio da platim kartu, koliko god je koštalo da. A sam tako s uživanjem više vodio, to jest išli ovi kolega ovaj iz Bosne sa mnom, koleginica, kad su mi došli, u fazonu je bilo, ne znam šta da očekaju, nisu ga slušali, znaš, rekao da, sedi ti i opusti se. Ovo što ćete sad čuti, vjerovatno nećete nikad više. Da. Aj, šta ti ono, kad je on počeo svira sa ovim njegovom od sunci, ti je vidim, aaaah. Jel' biješ Adića? Plutom, ono, stavi, ispruži ruke, razumeš? Ono. Bije po prstima. To, plutom, jel' kleče na kukuruz? Ne mora ovaj... Prut, može gudalo, i on je šta ti? A, gudalo je... Da može ga slanilo? Da. Hranila me šećera i meda. Aj sad? Kaže, deda ne svira više violina. Daj ja da vidim. E, to si ti, prijatelj Milano, kako smo da vidim. Pa to, deda, ne svira. Kako smo, daj ja da vidim, ili stvarno ne svira. Kada se Nina, alo ti, žena Božija. Da? Kada se učutala tu, kada ću otim izdomate? Tražim 390, gledam. Neko rođen za šofera, neko rođen za volera. Da, John Deere. Da. Ja rekao sam, gotovo je, udaće se, kraj, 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 kraj. Da, vera. Gotovo je. Šta je ovo, gaz, gdje? Da miluje žene, sudbina je za to. Daj da snimimo to na kasetu da je pošlo. Na čega? Pa na kasetu tu pesmu. Koju pesmu? A tu što voli. No. Imam ja, Andriću, sve te pesme. Ali je pojem da čuti ovako, u salamu narodu pesme. Voliš ti malo salamu, ne znaj. Šta je voli? Joj, Bože, ajta, je. Moji da gledam.
Ne, voliš ti malo salamu, nema sad. Bog mi dao ruke, da milujem se ne, sudbina je samo, odredila me. Sad će Branislav etap, za jedno dve pesme će taj ići. Pa probaj da smo. Politiku, a ja rođe da osvajam lepu ženu na vidiku, a ja rođe da osvajam lepu ženu na vidiku. Bog mi dao ruke da milujem žene, sudbina je za to odredila. Nina. Što se dereš toliko, e? O te bog. Halo Nina. Halo. Jel me čuješ? Da. E dobro, to je bi. Šta sam te da pustim? Evo, ni... Da. Kako? Da. Tri tačke.
Nije sam bežao sa časa. Zbog tebe sam pio sve do zore, a ti imaš fazone i fore. Zbog tebe sam pio sve do zore, a ti imaš fazone i fore. Nemoj da se foliraš, nemoj da me nerviraš, što da sveće mene, nisi ti za mene. Nemoj da se foliraš, nemoj da me nerviraš, što da sveće mene, nisi ti za mene. Sam njeni srce da ti, a sad vidim koliko je sati, opa! Zbog tebe sam bezao od kuće, i radio što je nemoguće. Zbog tebe sam bezao od kuće, i radio što je nemoguće. Nemoj da se foliraš, nemoj da me nerviraš, što da sveće mene, nisi ti za mene. Nemoj da se foliraš, nemoj da me nerviraš, što da sveće mene, nisi ti za mene. Evo, ko da sam znao, vidi, op. Tačno nestade kad treba da nestane. To se jako retko dešava. Pa... desi, to je dobro kad se desi, onda je cool.
Sad hoće ona, hoće pesmu. Ako je ne pustim šta? Pesmu, ona će se naljutiti. Ne. To je malo posao. To je slobo s tobom, broću. Kakav ti imaš... bug je. Kad sam bio mali, rekao mi je Nina. Kad sam bio mali, rekao mi je deda. Samo ti navali, nema koja ne da. Samo ti navali, nema koja ne da. Neka svako zna, umri muški, budi delija. Budi lako u srcu, neka svako zna, umri muški, budi delija. Samo ti navali, folira se svaka. Samo ti navali, folira se svaka. Budi lap u srcu, nek te svako zna. Umri muški, budi delija. Budi lap u srcu, nek te svako zna. Umri muški, budi delija. Zašto prijeti? Što zderaš, vidiš što je zvara se sad kao kornjača. Nisam ja tome Nina preminiram. Nina najgore. Uvek bila. Otimo za par minuta. Svako zna, umri muški, budi delija. Budi lap u srcu, nek te svako zna. Ma umri muški, budi delija. Tako je strale, tako je strale! Joj, ne zori se! To se deraš, bate, čujem ti špatine! Te duže, duže, ja to, ja to je zbog Nine, tako je! Ove Nine, Bog se pusti Ninu, nemoj se drati! Ne mogu da pustim Ninu, pa što ti misli? To ide kako, to ide tako, ne ide bro. Držam lepo prirodi,
puštena, tako da nemojte idem. Šta je, popišati mi? Alo, Andriću? Idi za kuhinu, životac! Ona ima lude papir, tako da pusti. Ne, ti ga ima. Ja ga ne. Sve su komunjare, pukare i punjare. Pa ljudi, je li to moguće? Pa to da radim kad sam mislio da gleda. Sve. Što od tebe to? Ti nisi dama nikako. Koga dama, da si ti normalan, to je dosta. Ti kaži iz Kalja, koja dama? Svašta je. I dama. Pa valjda se čeka damu prvo da odobri. Koja dama? Da što brate, Branislav, pa ne ljuti se niko. Pa uđite za Bog. Pa nismo njeni dobro. Pa uđite za Bog. Samo da proverim. Nema više toga nikad više. A najče scena kad im ljulje pred nosom vrata. Da. Evo, evo, Branislave, ova. Šta Branislav traži, neke želje tu? Ali bila nini dobra? Ne, nije je tek u januaru. Zapravajte sa mnom, a što ste se stisli, onaj koji peva, nikom zlo ne misli. Ja ovo kad završim, idem tamo ispod farme, jel tako? Tako je, sad ću ja doći, bacamo svi sve, nema više. Nikom zlo ne misli. E, završavam ovo, idem na susomeke, i onda idemo dalje. Zabute, mi celo mapa radimo. Malo druže, pa ne zjebamo se. Ajde, ne si lud. Ja ću da pevam, neka drugi čute. Ja ću da pevam, pa neka se ljute. Ja ću da pevam, neka drugi čute. Ja ću da pevam, pa neka može da se igra se tri igra. Šta fali? Bez dana. Što ne možeš? Ima sve, brate. Evo Nina da dođe, da Blake, ona ne mora digat ništa. Ona već Blake. A to? Ne, Nini ste bili rekli da ja sam Kvonja. Izvini, ja nisam rekao. Ne, ti. Marko i... ne znam, što je bilo. Kad si mogla 92. da jašaš popa, možeš ovdje i Kolja. Tako je. Bez ikakvog komentara. Zar nisi jahala popu? I posle se hvalila po selu. Ja ne znam za to, ali to je sad nova informacija. A da, to da bi ušla u savjet. Strašno. Opa! Isli. Ajme još jedan. Nema, vatrogasac više nije deo ekipe, Branislav. Vatrogasac je na uvjetnom otpustu. On je vatrogasac. Odmara. Kad će doći, to ćemo se dogovoriti, od njega zavisi kad bude hteo. Zapevajte sa mnom. Ma šta ste se stisli, onaj koji peva, nikom zlo ne misli. Zapevajte sa mnom, ma šta ste se stisli, onaj koji peva, nikom zlo ne misli. Ja ću da pevam,
Ja moram pisanim da odvezem da se napolim. Srećno. Ali problem je Maro, Mare, desni ugao. Prince. Mare, gornji desno ugao. Ulična svetla u noći sjaje. Jel si sipat ili tek sipat? Tek sipam. A, nisi prsko ništa. Nisam prsko. Na toj tabli. Ne, ovo sad kreće. Tek kreće. Ja bijem ove sunčakrete, Andrić ako hoće nek ti pomogne, pa dvojice po njima da spičite. I to je to, kraj izvršenja. Koji njima nam pomogne, mogu ispuniti kuće? Da? Da, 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 pa sa dve prskalice omlatite to čas. Može, može. Ja ću sunčakrete ove da omlatim. Ako vi ne završite, a završite, mogu da se bacim malo i po ovim, ali to ću vam poslati da pokupim u travu. To će ti, Andrić, ću se bojiti. Tako je, strale, sve si pogodio. Ulicom pustom i maglom gustom, noga korača, bežim od plača, kaput je vetar, miluje me... A čuj ovo, Nešto mi se pomutila slika, sve tijelo ovaj prepun bolesnika, više ne da, da mi pamet slove, drugi se razbole, više ne da pamet da mi sole, od jednoga drugi se razbole, epidemija, epidemija. Nije beše, to nije bilo zabranjeno kada se izgovara na tri. Jeste. Pa ne znam zašto se. Kao ne bi pričalo za opšte. Uvek neko novu mržnju se. A jedno, to isto je malo smorilo. Cijel dan sam je toga, šest mjeseci samo to, ajde, pa da drugo nema ništa. Mi nema, šta ćemo? Aj, nema, šta nema? Pa nema. Sveće sami, sve nešto, zavičaju mami. Šta, čemu da...
Aš pats. Visą sveiką. Stovi, daj, tėdė. Aš čia, dobro. Dobro. On jis primio Sputnik, staga vrėja. Primio Putina. On je hiperbarična komora. Da, hiperventilira sam. Ti to mene jebeš li hiperventiliraš? Kamo ti je reći? Kroje, možeš li reći? Ti zišlo mi sve neki zavu, da? Sigura sam ovdje. Moja mama i dan danas sviđa da sam ne bio na materi. Materi, izbog što su zove, tako smo Svet je poludio, pa ja sam šokiran. Ja reči nemam. A, kaži. Šokiran. Vazi što se krevelji, jao, ej. Brate, ne mogu da zelje, ve, šta sam ja ukrepirala? Krevelji. E, moj brate. E, moj brate, će bi ja doguro, da mi nije bilo rodine. Imam snagu, imam i lepotu, samo nemam sreće u životu. Imam snagu, imam i lepotu, samo nemam sreće u životu. Ja sam ovak kakav ne postoji, svi me vole, ne vole me moji. Ja sam ovak kakav ne postoji, svi me vole, ne vole. Ja sam joj radim obrat, ti kreni pravac. Paš. Pravac, idemo na dolu. Da pobegnem negdje bilo kuda, veruj brate, pravio bi čuda. Da pobegnem negdje bilo kuda, veruj brate, pravio bi čuda. LV, da. To je LV, da. Ja sam ova kakav ne postoji, svi me voli. Svi me vole, ne vole me moji. Hej, jesi Dilija, moj naplaćeni brate. Mnogo brinem, opravdano to je. Poginuću od rodbine moje, mnogo brinem, opravdano to je, poginuću od rodbine moje. Ja sam ova kakav ne postoji, svi me vole, ne vole me moji. Ja sam ova kakav ne postoji, svi me vole, ne vole. Među oblake, samo da ne viđam moje rođake. Uf. A zvoj ćemo domlati to za posao. Dobro, dobro je, to vraćao. Gore, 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 dole. A ti idu li kamioni? E, nisam nešto igra, pa ti kažem. A, već me opet. Tolke novce si bacio ništa. Igraći, igraći. Lako. Da hoću ti da igraš i ja bi prešao, ba. Jer ti neće ti igraš. To neće. Andrej. Ne gre se više, ima veze. Ima zajedno.
Igrao sam malo single, ali... Ne, single je dobar, zato što ima sabreć, znaš. Pa to, jedino ali sam, multi da. Je dobar za druge stvari, jebi ga, to je tako, šta ćeš. Pitan da sam ja kupio svoj kamion, polako posle. Šta si uzao? Iveco, Stralica? Pa nisam uzao. Digo kredit? Ne, od zarađene para. To ti si jadi ozbiljan? Pa da. Ma igra koja igra nije ti... skupa, nego DLC-evi, brate, ono, katastrofa. E, pa da, to, ali pitaj Davida. Ima ih dosta. Pitaj Davida, ja imam sve. Sve mape, sve imam. Ma znam, brate, ali neću bacati 50 evra, ne igra mi se. Pa a... mene za Black Friday još manje izašlo. A šta je pro mod? To je jedno, to nema. Dodatak, sve, to sve dodaci, oni Rusija i ono sve. Ne znam, tamo... Rusiju imam, Norveška. Ali... Ne, ne, ovo je još, još Rusije. Čekaj malo, Andriče, stani. Eto. Još Rusije. Eto, nemam. Eto, može kao mod, ili tako? Da. To nemam. Znači, pustimo... Nina, Nina voli cecu, e. Zašto si još uvijek sa svetljima, Andriče, ne razumijem? Pa da bi vidio šedere. Senku. Ne, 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 nemam, nemam šedere. Nemaš? Ne. Ali moram da vidim... nema šedere, ono što si im poslao slike. Koje jebote sunce? Ono što mi sliko, znaš, kad si sliko za... To ste radili ti jade za krompir. Sjećaš se? To je slikano sa ovo iz igre, ne, no, nema šedri. To su šedri, brat. Vidi, imaš senke, ono, i maglo, ono, jel? Pa nemam pojma. Da, ali moram svetla zbog teksture, jer ja ne vidim kad prskam, znaš ti. Ja imam teksturu zemlje, nemam ko ti i Mare. Zašto nemaš? Nemam. Ha, ti nemaš to, aha. U školi sam bio prvi dasa. Ja imam ovo, ono iz igre. Nisam bio sa časa. Jer kad igraš sa nama, samo iz igre imaš teksture. Ne, pa vuče, nekad vuče iz igre, nekad vuče, znaš, nije to baš. Ne, ne. A ne, Eurofarm si bio, da, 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 da. Tamo sam imao, ovdje nemam. Pa ništa, to Mare samo da ti popravi. Pa sad ću ti teksture, druže, bati. Pa imam teksture. To ne pričam. Od Eurofarm. Ma, nije meni problem, nije lako. Što da se čvene? Mora da bude Andriću sve u fullu kad nešto voliš. Tako je, ne da igraš polovično, evo, tako ni na je. Molim? Ništa, ništa. Molim? Okej. Pa ću ja po tvoj, ti meni samo kažeš broj Andriću, a ja ću po tom broju da se naštrpujem na ovaj drugi GPS, znaš? A, u, ali vi uradite to, bravo, bravo, bravo. Pa i ne moram, ja ću ovako, pa gdje se spojimo, spojimo se, jer... Preklapno nije strašno, mogu ti kažem i broj, nije problem. Ja ću ovo, idi tamo da radiš ono, ja ću ovo kratko. Bojemo u tebe. Daj, daj, može se ja. Au, kuj, lele i meni će biti si laže. Opet se držaš. Nisam, brate, pričam normalno. Znaš koliko sam se uplašila, sad bez zabavice. A ne, to je, izgleda da mikrofon ima neki voice. Uopšte nisam direktno ni najmanje. A znaš što je najgore sve ove mlade? Što, ti kad se prodereš, toliko krči sve, nevjerovatno. Kad se proderem, da, zato što tu je pridružen mikrofon i onda krči, razumeš? Ali to nema veze, ja uopšte ne vičem. Razumeš? Nisam viknuo uopšte, verujte. Ne bi lago je. Pa puca na neku stolu. To je, nije ne krivo. Znaš da. Nemojte mene kriviti. Nije ti dobro oprema.
Stvarno. Loša, loša oprema skroz. Loša oprema. Treba Angel Bilo, ne krivite, ja to mene. Kad će setup tu? Ej. Bi rekao, moj kum, Stefan, ej. Kenja ti ti setup tu. Ali ide 31. setup tu, vlog. Petar. Tu, majke. Kakav setup? E, ali sad razmišljam, Nina, pa ne isplati se ovo, brat, mili. 31. gada vidjet ću Komarka na kanalu, vlog, setup, tour i vlog. Zašto? Pa, zato što... 31. decembra. Sad gledam taj komplet, bez grafičke, 1150, opi to. I ko zna koji će RTX-i su ubaciti. Dobro. Ali pogledat ću kako vidite se što još je. Jer oni su izbezili na nekim. Nemoj to, nemoj. Aj sad? Ti sad je ostavio kamion da se puni? Hm? Odo smo u minus. Treba će nam kao to dobro. Pa znam. Ima ovoj cisterni i malo ovdje kod mene da potrošimo to i da agrenja. Ubo i mađe cisterni. Pa za tu mađu bi trebali da kupim. Kaj autoputa stoji zabrinuta jedna devojka. Da imamo i za gorivo i za sve. Kraj autoputa stoji zabrinuta jedna devojka pa me stopira. Stoperka, stoperka, ne boji se ništa, voli brzo voli. Sve mati ćemo mi brzo. Kako ne? Stoperka, stoperka, ne boji se ništa, voli brzo vožnju, tvrda sedišta. Sam kad završim ovo, idem da pauzu. Pa pa. Kad završim ovo, ja kačem balir. Da, pa motam vreme. Da, van će ono da mi se posluša, onda fermentira i da teram to gore. Motaš vreme i opet moram kod živati. Ne moram se dva dana. Sad čak i da on izmota. Moramo nije da tražimo donaciju na vrijeme. Ha? Zašto? Pa ovdje, ovdje smo u minus. Pa dobro, ništa novo kod nas. Danas sponzoriš još malo? Ne. Molim? Ne. Sad si rekla ne i nikad više. Ne. Šti je te odrekao li? Aha. Samo stari lanci, veliki snim. Pao! Iš. Evo, kad ću kod nas malo sneg daj. Znaš koliko je sneg? Da. Da. Prelepo. Imaš klisko? Šta je? Klisko. Klisko. Jao, vrate, klisko. Ali imaš ima klisko? Možda ne znam šta je, znaš šta je klisko? Nemam pojma. To je ono srce, ono što se stavi pod guzicu, onda se mozeš nisprto. Da, umjesto sanke, ovaj, za sneg. Ako nemaš to, onda uzmiš atlas. Jao. Imaju moji klisko, pa ako hoćeš ima crveni i plavi, pa bilo. E, to, da, da, da. To je to. To se zove pitching guz. Pazi, to bi čak razumela možda, ali ono drugo ne. Klisko. Klisko, da. Pići guz. Mi kad smo bili klinici nismo imali klisko, mi gajbice sekli, pravili skice i uzeli atlas. Sedneš na atlas i voziš se. Da. Atlas bio najveća knjiga. I najdeblja. I noću begamo... Tudi korice. Noću begamo od kuće i sipamo vodu tamo nekom izbrdicu za zaledi, znaš? Da. I onda ujutru na skici i izlomeš se, sine, boli te guzice, ne možeš da legneš.
Poledi sire. Ajmo neki Vlada, taksista, moj brata Srđana, ona stuko stalo što smo usipali na ulicu. Vodu za ledi. Sa Andrića brega. A on Adi hoće ti ujutro taksira, ne možda izađe, znaš. Cijela ulica se sija, sunce ti kao halapi oni. I nasuli vode, cijelu noć sipali vodu. Dobre, ide to brzo, smoli spajac. Nismo mi neki neozbiljni, brate, mi smo ovdje, bre, profi igrači. Ajmo napravim novi live. Na šta je tu ti Nina problem? Evo, jesu sad dreknulo? Nije. Ne. Pa, ali zato što pazi, pričam mu konstantno. Ali dreknu onako prva reč ono... Pa, da, da, to je neki voice, ne znam kako to da podesu. Nam ja, skonto sam ja šta je. Znaš koliko ono, bukvalno ono štrecne, evo. Da, skonto sam ja šta je. Taj prvi moment, kad čutim, pa da se umiri, da. Znaš, i onda kad drekne, vrate, pa da, znam ja to. Mnogo je popila... S obzirom da znaš ti to onda radiš namjerno. Ne radim, jebo. Nego ne da podis... Pa nije. Evo, sad mi spao ovaj senzor. A njom... Spao sam. A da. Ovo, kako ide? Čekam. Pšenica. A da. Čekaj, moram da stavim neku sliku kombajna, jebate, gdje mi je slika kombajna? Šta ćemo, hoćemo klasa, nećemo klasa. Hoćemo, što nećemo? Ne, holanđena. A Nina se smijala. Da ćemo se bričati? Sa njom sam se borio. A? Pa će, samo spusti granu malo niže, ja ću da podignem i to je tako. Spuštio. Pa da vidim da li sam dobar GPS u to. Znaš što moramo da namestimo Andriću? Onaj super chat. Pa trebalo bi. Bilo bi lepo. Pa da Nina možda se subscribe-uje. A zašto je to? Pa to je Zavancija super četak napravio. Da imaš neke smajliće, glupo se budeš kao Zlatan član, tako ti je neki Zavancija. Imaš Andri, ti si pun. Nisam te čuo ti. Ti si pun. Jel imaš ovdje u cizerni nešto?